ne, tamo. Ne, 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 opet ne. Ja to gledam, to može biti dvoski klimač. Nećeš ništa da kažeš, a misliš u glavi treće ovo ono, naš. Bolje da mi nekad kažeš šta zašto? Misliš nego da mi, zašto? Za bilo šta, evo ja ti kažem, nego da mi ne kažeš za stolom, da, a da misliš nema, sebi u glavi. Kako? Opet ja i tako ja ti, nekad razmišljam. Ja sam 100 puta, ne, ali ja sam 100 puta rekao, i to ti znaš, moje mišljenje prema tebi je tako i tako. Ja i meni, ja kaj meni, to mom stoji. Brunu koji mi je familija, koji mi je graničim i s bratom, s ocem, ja njemu kajem, zamjeram ti što me nikad ne kritiziraš. Zašto da ti? On mene nikad ne kritizira. Zašto? Umjesto da mi kaže, on meni kaže... Pa ja ti sam... znaš da te tvoj brat voli, da je tvoj brat uz tebe, šta god. Ja sad da Aleksandru dopeljem u Crikvenicu i da ju Bruno ne može vidjeti očima, znaš šta bi Bruno napravio? Ti znaš da je brat uz tebe, koga god da si doveo, ej Aleksandra, čao. On, i onda mi negdje indirektno kaže, ne, smo, da, brate, to ne, ali ona zna, ja to isto ne volim. Jeste, ali ona zna. Ja to, on to ne napravi skladost, ja nego iz ljubavi ja prema meni što me voli ko sina. Ti, ona zna kako ja mišljam, ja stojim od prvog dana. Da sam ja tu pogrešio, meni je to krivo. Ali krivo mi je, jer se, namestilo se tako da jeste. Ovi su pičke, meni. Ovi se boje bilo šta reći i bilo kome. Šta tu, to je to. Oni su ja pičke, sam ti onaj isto dan rekao. Nisam, ja meni šta smeta, ali meni ja danas smetalo za jednu što moram reći. Ko što mi smetalo, onda za tebe idemo, daj po trebu, da sjedamo da mi ali smeta. Je se, ali ja ti kažem. Ja ti dobre, kažem. Ja sam malo, ja sam malo bolestan i posesivan. Ja kad volim, kad sam u vezi, ja se maknem od svih. Ja uzmem curu za ruku, sklonim se od svih, manje se družim sa svima i sve samo mi to. Ja sam te samo kažem koliko poštuje ona to. Da ona svaki put sklanja se i sklanja glavu. Veruj mi. To naravno, ti joj kažem. Ali ne, to nema ne veze. Ne bi mogla drugačije sa mnom funkcionirati da me ne poštuje. To je, ali to je već, to ti ja kažem. Ali to poštovanje ja sam... njeno, ja bi vratio glavom. Glavom naravno, da, za kažem, bilo šta, za i svaki put ću da ti to kažem, taj tako. Razumiješ? Zato se ja njoj, zato, ja njoj dok nisam vjerovao da me voli, ona meni kad jebe mozak, ko što mi sad jebe, ja kažem, što je ovo ono? Ona nešto. Mrsu pičku materinu. Otjeram ju, jebem drugo, ne znam šta. Sad već je došla do stadija da joj, to sam rekao na intervju, čak nisam ni njoj rekao, rekao sam Đedoviću. Sad je već došla u stadij da joj vjerujem 110%. I onda sam jadan, moram se opravdavati. Nema više inačenja, kažnjavanja, ovog onog. Moram je se opravdavati. Već mi sad nije ona neko kome ću ja reći, kome ja ne vjerujem, ja sam bio u vezama duže nego što sam bio s njom, pa sam vraćao ga da gledaju kako je. A ja moram ti kažem jednu stvar. Al već... Ja moram ti kažem jednu stvar. Nisi ti, drugi su pričali da to tako ne valja. Ja ni jednog trenutka nisi ti došao da smo ja i ti pričali, nego su drugi rekli da to ne valja. Kakav ja i ti odnos imamo, da to ne valja. E to mi samo se nije svidjelo. Nema, ja a ti sam, to znaš. Ja znam, a na što je meni, ali ja sam realan, ja kajem iskreno. Ja znam da mi je Zola prijatelj i dokazani prijatelj, znam kako je s njim. Meni, moj jedini cilj, ima do kraja 3 mjeseca, moj jedini cilj je da sa njom bude sve u redu sa moje strane i da izađe napolje s njom i da bude sve dobro, jer ju volim da ne napravim opet ko što sam, ja to njoj ne mogu objasniti. Da sam ja i lani volio i nekad u životu volio i sve sjebo radi teorija zavjere, paranoji i kompleksa. Ali i da neću, njoj nema šta da zavjeriš. Ona ima da bude sretna da. Što se na njoj slomilo koplje, da. Mada i na njoj bile su neke iste stvari, ali se sad slomilo koplje na njoj, da kažem, ma neću ovu ljubav da uništim opet iz inata i kompleksa, oprostila mi je to, to i to neću napraviti. Samo mi je bitno da budem sa njom, da izađem napolje s njom, da bude fair i pošto. Slaža li me jednom ili ne bude li fair i pošto? A ništa te ne laži, vratit će se puta pet. Vratit će se puta pet. Ja ti to objašnjam koliko je pravi. Ne možda ovdje, ali napolje ovdje. Ali nije poenta samo da izađeš s njom. To mi. To nije. A sad sa strane, s kim ću biti korektan, dobar, ovo ono, ko će ispod prema, ne, da li ćemo... To više ja mogu ja sad samo završiti što se meni njega tiče, pošto se mešao. Samo jednu stvar. No. Onda, tu nebitna, ona sitnica je bila, eskaliralo je nebitno, vratno je bila neka sitnica prije, poslije. Ja sam pogrešila, ja sam bilo da sam pogrešila. Bilo je sitnica lani, Anđela, da, za koju sam ja tebi šutio. Za ula... I za koju sam ja tebi poslije. Nisi ispala i ni lani, prema moji djevojci Fer, kad sam ja stao na tvoju stranu pa sjeo, si sjećaš toga? Kad samo sam reći stao, kad sam stao na tvoju stranu, onda sam sjeo i onda sam razmislio i rekao, pičko, Filipe, pičko, nisi iskren. I onda sam se usto, znaš za koju sam bio lani. I onda sam se usto i rekao, ne,
I onda je ona počela plakati. Ja nisam bio tad s njom. Rekao sam, ne. Se Anđela, nisi okej. Okay. Sjećam, je li ona, sjećam. Brate, ja sjećam. Sam vjerujem iskren. U pravu si za to bio, vjerovatno. Ja šta ali... god kaje njoj, koja je moja, ja mogu reći svakom u facu i bilo di ovo. Ne. Nego nekad spustim loptu, neću da govorim da ne napravim sranje. Ko što sam napravio od sinoć do danas pet sranja. Kao za sanju jesi prešutio 10 puta da. Pa si 11 sve rekao. Pet. Da, ali mene, vidi, ne, ja moram samo za ovo da ti kažem, moram jer čutim toliko dugo, moram sad da ti kažem, već ne mogu više da izdržim. Tad tu sam 100% ja bila kriva, ali tad nisi bio ti problem. Bilo je problem što je već istina. Počelo da se dešava ovo sa Zvezdanom ja i ja sam bila psihički već polupana. Da se Zvezdana ljudi boje i da su na njegovoj strani zbogane i imaju strahopoštovanje prema njemu i treba da imaju zarad njegovog života i njega i ne znam ti ja čega, ali toliko strahopoštovanje i toliku naklonost. Vidi, meni Zola koji mi je prijatelj i prema kojim imam poštovanje i naklonost ne može biti uvijek u pravu. To je ono što ja govorim u reality. Kotač se okreće, kao što sam rekao Ani, okrenut će Kotač, tako će biti za Zvezdana. To je i on prvi okrenut pričao da će da se okrene. Zvezdanu Kotač donji dom. Na. Okrenut će mu Kotač kad bude no, prva prilika, pa kad osjete. Kad samo treba lako. Prva prilika, razumiješ. E. Zato ja sad gledam, zato sam ja, zato meni je drago. To ona ne može shvatiti, neće shvatiti nikad, je li glupava. Što sam ja i s njom i sa drugim djevojkama radio probleme, radio sebi na štetu, uništavao svoju ljubav. Što ja gledam sad ovako, ko mi je prijatelj u ovoj kući, baš prijatelj? Zola. Ko mi je djevojka? Aleksandra. Šta mi je bitno? Sa Zolom, pa sa Zolom ću uvijek izaći i biti u dobrim. Hoću sa Aleksandrom da izađem iz ove kuće, da budem napolju, volim ju. Ne želim opet da izgubim ljubav, da patim, da se liječim i da upoznajem novu ljubav, novu zaljubljenost, novo nešto, jer vidim da ona ima temelj i ono nešto što meni treba. To što ona ljubomorna i pasivna, to ćemo mi riješiti. Ja ću na kraju krajeva, počeo sam sad okretat na sprdnju. Kad je ljubomorna i pasivna, ja kajem zakuvala si, ovo si, ono si, ko, ne znam, jugo, ko ovo, ko ono, neću se više svađati s njom, nego ću krenut na sprdnju. A mojim dijelima i vremenom će vidi, jer ja kad ona nije na žurci, sad kad sam mrta pijan, ja gledam, di si ti, dolazim ovdje. Nije istina. Mi dije Maja Milica i ove što ti vodiš paranoju o njima. Da. Nego di si ovo ti. Istina. Pa ćeš vremenom ti shvati da te Filip voli i da Filipa ništa drugo ne zanima. Da je Filipu draže sad u 3.29 dok je živa muzika da raspravlja s tobom, nego da je tamo i da se blesira. Ostavit će i pare, na rulet koji voli da igra i ne znam ti ja šta, i muziku i sve da se posveti. Ne mogu ja to njoj riječima opisati, ona će to vidjeti. Ali to je stvarno istina. Isto tako i za neke, mene, zato ja ne diram nikog. Ja sam osjetljiv na nekog koga ja volim, takav sam. Ona je moja, ja mogu da ju opsujem, da ju jebe mater, da ju pičkaram i ona isto tako ima pravo da mene, ako se naljuti. Ne pred svima, jer sam kompleks, da me odvede sa strane. 100 puta sam rekao, i mislim da mi treba šamar opaliti. Opali mi šamar, ali mi ga nemoj opaliti na žurci pred obezbjeđenjem kojeg ja poznajem i pred ne znam kim sve, nego me odvedi sa strane. Zamjeri mi. I reci mi svašta i ovo i ono i ne znam ti ja šta. Isto tako ja gledam da neke stvari i da budem ispravan. A sad, kako drugi ljudi, ja prijateljstva ne gradim ovdje i čim mi nešto nije ovdje u redu s prijateljstvom, završavam ga. Ja sam ovdje 3 godine, da želim da radim na prijateljstvu, imamo bi 30 prijatelja. O, đavola bi imao, ne bi imao, samo bi Zolu imao, a ne 30. Ja pošteno kažem, ja kažem tebi pred Zvezdanom, bićeš jebena stranka. Da. Ti ćeš biti najgora, najomraženija. Znaš po sebi. Ti ćeš najviše najebat. Da. Ti ćeš biti jako upitna. Ne vjerujem u vašu ljubav. Ne vjerujem u ne znam ti. Ali ja to kajem pred vama. Da. Meni ne kažem njoj, a tebi da ne kažem. Da, meni u lice. Ne vjerujem, mislim da je vaša ljubav go kurac. Mislim da si ti iskrena, da ti voliš, da si ti zaludila, da si ti zaljubila. Mislim da je to njemu svašta nešto, malo zaljubljenost, malo light show, malo reality, malo sloboda, malo ovo, malo ono. Ali ja kažem ono što mislim. Ko što sam rekao njemu, šta mislim tako kažem, tebi tako vam mogu reći oboje. Da, da. Jebi ga rođače. A tebi, tvoja prijateljica, sad ti dajem primjer, naravno. Ana Spasojević kaže,
moja prija je Anđela. A onda se ispostavi da njenoj priji Anđeli se sviđa Zvezdan. Onda se ispostavi da njenoj priji Anđeli ona priča da je rekla za Kovčeg. Onda se ispostavi ovo, onda se ispostavi ono. Onda se ispostavi da je vi vidite ko vam je ispravniji prema vama. Na sastanku jedina osoba koja je znala da ja utorkom pred žurku dobijam vino je Ana Spasojević. I juče na sastanku Palčica govori za to, to za mene. Ja ovako ostanem u šoku. Jebi ga. Ali to su vaši prijatelji, to su vaša prijateljstva, kao što sam rekao Alex. Ja s Milicom, da, Filip je bio s Milicom, Milica mu je pušila kurac i jebala se s Filipom. Ali ne zna ni što Filipu. Aleksandra je samo se družila s Milicom, a Milica svašta zna o Aleksandri. I laži i ne laži, i da su letili dronovi, i da su se davali čokoladice i piva i ne znam šta. Zato imate dovoljno godina da znate. Ja sam tebi jednom rekao ovdje, sjećaš se ovdje, kad smo već raskrstili prijateljstvo, ja ću biti taj koji će ti bolje htjeti, bolje, ispravnije, iskrenije reći nego ovi što ne su pričamo, pokre... nego ovi što iako nismo dobri, ne pričamo da. Nego ovi što su pored tebe. I to ja zapamati. To mislim i sad. Filip će ti ja reći, uvijek ja ono što sad. Misli da. I znaćeš na čemu si s Filipom, a s ovima sa strane nećeš znat na čemu si, kako da. Si i šta si. Koji su mi pored mene, u većini. Vjeruj mi. Ali vidi, hoću samo što stvarno ti kažem koju nikako da ti kažem, jer samo priča Zvezdan, pričaš ti, ne znam više ko ni priča. Jako mi je krivo zbog tog događaja tad tu, nikad to sebi neću oprostiti. Ja znam da ti je krivo da si i plakala i da ti je bilo da, i žao i nikad krivo. To sebi neću oprostiti. A to je, i ja da ne budem isto kvaran da ti kažem, to je moja, moje, jel ja sam bolestan, dečko. To je kako je prelila čašu ne, na neke ne gluposti prije toga. To je samo moje čekanje tvoje greške. Tako je, i to se moje čekanje ali tvoje, je moja jel greška. Ja sam takav. Ali je moja greška, ja prihvatam takav. Na sebe, to je moja greška. I krivo mi je što to može da pokvari neki odnos koji stvarno opet, je bio pretenski. Opet, ja ti kajem da ti ove godine nemaš problema. Ja bi ustao za stolom i rekao, Anđela Đuričić je ovakva, onakva, znam neće ima, da bi, pošto znam imaš probleme, bi. Ja ću uvijek biti tu i moja djevojka, i reću mojoj djevojci, zove na kavu i, utježi, i budi s njom doma. Nemojte mi izmišlja drva i zadatke vaše glupa ligotine. Popijte uvijek kavu, popričajte, ja sam tu uvijek, ako ti treba otići u prodavnicu, ja ako ti treba dati nešto, znam ako to. Treba izaći iz rehaba da moja cura s tobom sjedi i pije kavu, ja sam tu. Ali znaš sa mnom na čemu si. Znam. A s njima razmisli, ne ti nego svi, na čemu ste. Ja, a ja, meni u ovom realitiju, ja odmah kažem, ko me god pita, ko ti je bitan u ovom realitiju, ja odmah kažem, Zola Aleksandra, Aleksandra Zola. Ovo drugo, šta ćete vi sa vašim životima, hoćete, nećete, ne znam, ako me dirate, jebat ću vam majku. Tebi, Zvezdanu, Ani, Matoroj, Šarmen, Tamaris, ovoj, onoj. Ako dirate moju vezu i mene, imat ćete brutalan problem. Da. U najvećoj mojoj moći koliko je psihički, fizički, intelektualno ovo ono. Ako me ne dirate, ako ste fair prema meni, ja...